Nevermind. Dobrodošli u 35. izdanje podcasta Nevermind ili kako to mnogo lepše zvuči emisiju. Danas imam jednog posebnog gosta, ostajemo i dalje u sferi filma. Imam čast da predstavim Miroljuba Stojanovića, kritičara, ja volim da kažem ne samo filmskog nego i književnog kritičara i jednog u stvari urednika izdavaštva u okviru Filmskog centra Srbije. Miroljube, dobrodošli. Dobar dan, hvala najlepše na pozivu, bolje vas našao. Hvala na ovim lepim rečima. To nisu lepe reči, to je jednostavno suva istina. Ništa, hvala. Ja tu mogla bih još mnogo toga da kažem, ali mislim da ćemo kroz naš razgovor vrlo lako doći do svih tih epiteta koje vi zaslužujete. Hvala vam puno. Bili ste član žirija kritičara u nedavno završenom festu, 49. po redu. Nekako jedan film je dvostruki laureat, osvojio je glavnu nagradu Beogradski pobednik, osvojio je nagradu Nebojša Đukelić, gde ste vi bili član žirije, u pitanju je Oaza Ivana Ikića. Šta je to što je Oazu ove godine izbacilo u prvi plan, po čemu se razlikuje od ostalih filmova koji su bili u konkurenciji? Pa pre svega moram da kažem da smo imali jedan divan žiri iz mog ugla, to su moje drage kolege, Vlastimir Sudar, pisac o odlične knjige o Aleksandru Saši Petroviću, Daniel Rafaelić, jedan eminentni gost iz Hrvatske, sjajan kritičar, egiptolog, jedna izuzetna pojava u hrvatskoj kulturi. I ja mislim da nikad lakši posao nismo imali, složili smo se od prve, izdvojili smo dva ili tri filma. Ja bih, pre nego što direktno odgovorim na vaše pitanje, samo rekao da, po mom mišljenju, regionalna selekcija i konkurencija nikad nije bila jača i da mi se čini da je to u stvari u vrednostnom smislu vrhunac ovog festa, što je meni najprijatnije iznenađenje. Znači, region radi punom parom, pokušava da se drži nekakvih evropskih standarda i ove godine čini to zaista na jedan relevantan način. Ono što je Oazu izdvojilo, ja moram da vam priznam da mi često prebacuju da sam vrlo kritičan prema srpskoj savremenoj filmskoj sceni. Ja ne ubrijam sebe u neke oštre kritičare, ali sam stvarno nezadovoljan shodno tradicijama ove velike kinematografske kulture. Mislim da smo negde zaista na niskim granama, da želim da išto omalovažim ili povredim, ali ja očekujem da budemo u onoj vrhunskoj evropskoj kinematografskoj postavi, nažalost nismo. Najzadobijemo jedan film koji sam ja onako tranzično i euforično nakon prvog gledanja nazvao genijalnim. I kad smo žirirali i donosili odluke, ja sam se pojavio i rekao, ja nemam vremena puno za ovaj naš skup, ja sam došao da pripretim da Oaza mora da pobedi slično, oni kažu, Bože, pa mi to isto mislimo. Oaza je u svakom smislu veliki pomak u srpskoj kinematografiji, ali ne samo u odnosu na svoju temu, zato što za svoje junake bira naturščike, odnosno ljude sa posebnim potrebama, inače štićenike doma u Sremčici. To je film koji je radikalan u najrelevantnijem estetskom smislu reči, to je film koji je znaočki režiran, to je film koji skače u stomak, kako sam u jednom trenutku napisao o tom filmu, po onoj staroj dobroj rečenici Vitolda Gombrovića, da je vrhunska umetnost ona koja vam skoči u stomak. Ja za taj film to mislim. To je film nepatvorene snage, žestine, duboko empatičan, a pritom maestralno režiran. I to je film koji je toliko u smislu nekakve filmske gramatike pismen, koji je toliko zanatski artikulisan. Film koji ima više slojeva i više komponenti koje ga čine jako relevantnim filmom. To je film koji pre svega, što je jako veliki manjak u srpskoj kinematografiji, savršeno vlada prostorima tišine. To je film koji ume da priguši emociju, a da ona bude u drugom planu, a da je naravno nosio od čitavog filma. To je zapanjujući način kako Ivan Ikić, koji je mlad čovek, vodi svoje glumce. To je neverovatno dobro vizualno osmišljen film i po meni jedan od najboljih snimateljskih i vizualnih radova srpskog filma u skorije vreme. Da ne govorim o tome koliko taj film nekakvom malo iskusnijem gledalcu koji voli prostor evropskog filma, taj film zaista budi nekakve šire asocijativne spektre. Meni lično
ta kamera, upotreba kamere u prvom delu filma me podsjeća na one čuvene slavne dane rane pokušaja Dogme i njihovog filmskog manifesta. U tim prostorima tišine tu su tragovi potpisa jednog Rovera Bressona. Jako, jako mnogo razloga ima da se divimo ovom filmu i mislim da je ovaj film, to se često dešava u mnogim kinematografijama, ja bih jako voleo da to bude i ovoga puta slučaj, da su prosto prekretnica koja ponese čitav jedan talas, čitavu jednu generaciju, čitavu jednu uslovnu školu koja nema nikakvu zajedničku platformu, rodi neku novu energiju koja nije postojala i ja mislim da je to u fazi njegove najveće stagnacije, najprelomniji srpski film u zadnjih 10 godina. Poslednji film u kojem sam imao toliko visoko mišljenje da sam ga u svom vlastitom panteonu rangirao po nekakvim evropskim merilima i standardima, bio je film Klip Maje Miloš, koji je napravljen pre punih 10 i više godina. I mislim da ovaj film nije samo lokalni proizvod, da to nije nekakva lokalna estetika, lokal patriotizma u kome se jel svi prepoznajemo po nekakvom govoru, po nekakvoj filmskoj sintaksi koja nam je bliska, po nekakvim osveštanim modelima, klišejima, žanrovskim stereotipima. Mislim da ovaj film relevantan nam pre svega i to je moja konačna rečenica, u ovom filmu otkriva neviđene prostore estetičke slobode, odnosno da je toliko inventivan da nadilazi svoje kinematografske limite zemlje iz koje dolazi. Ono što je vrlo zanimljivo jeste tematika filma, jesu ti natuščici koji vladaju verovatno samom filmskom pričom. Po svemu sudeći, meni film zvuči jako prijemčivo za međunarodne festivale. Da li mu prognozirate neku svetlu budućnost? Definitivno. To je odlično pitanje. On je već nagrađen u Veneciji još prošle godine, odnosno neka u lepom smislu reči koji ne podrazumeva nekakav koketirajući snobavski odnos prema filmu. Evo, jedna velika Venecija umela da prepozna veliku težinu tog filma i mislim da bi bilo jako nepravedno, mislim da toga uopšte neće ni doći, taj će film stvarno imati svetsku budućnost i mislim da njegovu veliku cirkulaciju i njegovu veliku frekvenciju, čak i u onom smislu u kome se kupe brojne nagrade na svetu, ometa samo postojeća epidemiološka situacija. Mislim da je to film sa ogromnim potencijalom i da je ne samo zbog svoje teme, nego zbog jednostavnosti svog filmskog jezika, zbog mogućnosti identifikacije sa protagonistima, zbog, kako rekao, ogromne količine empatije koju taj film nosi. Taj film blizak svim podnebljima. On nema nekakvu određenu generaciju kao svoje adresate i kao svoju ciljnu grupu. Taj film fantastično mogu da razumiju i u Kolumbiji i na Islandu. I mislim da je još jedna dodatna dimenzija plus filmu Ivana Ikića, ta njegova enormna komunikativna nota koja ga čini zaista izuzetnom, a da pritom mi moramo ništa da žrtvuje, nije morao da pravi ni jedan kompromis, da se odriče svoje radikalne estetike, da se odriče svog stilskog postupka u filmu, svog režijskog manira koji ga čini jako autentičnom u prostoru srpskog filma. I mislim da se to isplatilo i da koliko ove sezone ja očekujem zaista puno lepih vesti. Da, ako izuzmemo film Oaza, ako pogledamo na domaću filmsku produkciju prethodnih godinu dana, to su u stvari filmovi koji nisu snimani za vreme pandemije ili epidemije, koji su snimljeni ranije, sad su nekako došli na naplatu, prikazani su gledaocima. Kako mislite da će se promeniti pristup snimanju filmova? Da li će se to odraziti bitno na kvalitet i kvantitet, ovo sve kroz šta prolazimo u poslednjih godinu dana? Vi verovatno ste najbolje upućeni u to koji se filmovi snimaju trenutno, koji su se snimali pre godinu dana. Jel vidite da ćemo nekako uspeti da se izvučemo iz te situacije dostojanstveno? Pa i to je takođe jako dobro pitanje, pre svega je zapanjujuće aktualno i to je pravo pitanje za trenutak u kome živimo i u kome, ne samo to, nego kakav odnos imamo prema filmu i koliko je film zaista prisutan u našim životima i koliko mu situacija dozvoljava da bude prisutan. Ja ću vam reći jedan zapanjujući podatak, ono što sam uvek
obožavao u srpskom filmu, čak kad sam mislio da je najgori na svetu, a nije da nisam mislio, je ta potpuno veličanstvena energija. Znači, to je kinematografija koja kao da se sudnji dan približava i ona očajnički želi da ostavi nekog traga o sebi. I toliko se sumanuto radi da ćemo mi reći podatak koji upravo odgovara najdirektnije na vaše pitanje. U ovom času, znači prošle godine i ove, mi imamo 24 igrana filma. Pazite, 24 igranih filma nema 50 milionska Poljska. Nema Holandija, mislim, to su malo bogatije kulture, malo finansijski, ekonomski stabilnije, u Holandiji da ne govorim. Znači, postoji nešto što je potpuno anomalija u odnosu na očekivani moment. Meni zvuči potpuno neverovatno, moram da kažem. To. I ono što ta divna energija izrađa, ja nisam statistički pobornik teorije kvantiteta, ali zaista ja sam a posteriori, da ipak u nekakvom kvantitetu, ja to ne postuliram kao sadržaj estetske dimenzije, možete imati dva filma godišnje i doba budu genijalno za večnost, ali mislim ako već postoji takav žar, mislim da je to stvarno reč primerena ovdašnjem podlepnju i koliko mladi ljudi ginu da naprave film, to je fantastično dobar trenutak i to je toliko protiv struje, to je toliko protiv realnosti, to je jedna nadrealna situacija koju ja potpuno obožavam. I toliko je bilo otežano snimati filmove, nekoliko ljudi koji su dragi prijatelji, koji lično tam su se razboleli na setu, koji su istrajali u tome, ponovo krenuli da prave filmove, nekoliko veterana i velikana srpskog filma, kakav je Slobodan Šijan, na primjer, on sad završava svoj igrani film koji je fantastičan po svojim sadržajima i po onom, neka to bude malo tajnije, nadam se da ćemo ga do kraja godine gledati u bioskopima. Raša Andrić posle jako, jako dugog odsustva sa srpske kinematografske scene, a ne zaboravimo, ima je bezbroj fanova, ima ih još uvijek. Ja nisam vidio ni komadić tog filma, ali eto, to je meni najbolji scenarij koji sam imao prilike da pročitam u našoj kinematografiji unazad nekoliko godina. Sve ovo govori u prilog tome, a ne sve, nego ovih par malih primjera koliko zapravo ima osnova da stvarno sa nekakvom radošću i sa poštovanjem očekujemo trenutke koje dolaze. Ja mislim da će ovim filmovima, osim što zaista imam ogromno poštovanje prema tome da su snimani u gotovo nemogućim uslovima, da će ovi filmovi imati ne samo lokalnu težinu. Ja volim aspekte lokalnosti u jednom delu priče, u onom u kome je Joyce ceo svoj život pisao samo o Dublinu i bio najuniverzalniji pisac na svetu. Znači, nemam ništa protiv da se filmovi izmeštaju u nekakve male lokalne rezervate i sredine, ali imaju univerzalno značenje. S tim u vezi samo jedna mala digresija, nekoliko filmova srpske produkcije ove godine. Meni najprijatnije iznenađenje igrani film Lihvar Nemanje Čeranića se dešava u Inđiji. Film Avramovićke se dešava u Kragujevcu. Znači, to je mala decentralizacija lokaliteta i lokacija srpskog filma. Da, pomeranje od urbanih sredina ka nekim manjim sredinama. Mislim da je to fenomenalno. Da, imamo i primer prošlogodišnjeg filma Moj jutarnji smeh, koji da se ne govorite, moj omiljeni film, zaista. I ono što je meni fantastično, mislim da smo nekad previše kritični, ja prvi, ja to ne poričem, svi u nekoj želji da ne budemo periferni kaskači za nekakvim filmskim vrednostima. Možda zaista tražimo suviše od našeg filma. Moj jutarnji smeh je također meni potpuno evropski formatiran film. To je film koji toliko, to je no budget film, mislim, snimljen u nemogućim uslovima, fantastično svež, to je toliko sveže krvi, divno produciran, divno glumljen, maestralno režiran, divan ste primjer našli. I čini mi se da ovih nekoliko filmova, a ima toga još, zaista, evo, par iznenađenja će uslediti koliko ovog proleća do kraja juna ćemo imati prilike da vidimo još par filmova. Mislim da je to najzad ona godina koju smo čekali, koju smo nadali, koju smo priželjkivali i zaista srpskom filmu ne prizivam i ne priželjkujem mu samo epidemiološko zdravlje, da bude imun, nego da zaista ima jednu potpuno lepu odskočnu dasku kakvu me Oaza dala kao jedan mali film svetionik u ovom delu regiona i sveta.
Pretpostavljam da, da su mnogo više, mnogo teže prošle neke bogate zemlje, neke bogate produkcije. Sjedinjene države. Da, da kažemo Sjedinjene države, da je Hollywood najveći gubitnik ove epidemije. Imam utisak da male produkcije, da no budget ili filmovi sa vrlo malim budžetima i dalje će opstajati, da će ih biti možda čak i više nego što može da se pretpostavi. Da li vi mislite da u tim nekim svetskim razmerama mnogo gore prošao Hollywood? Definitivno najgore. Definitivno najgore. Znate zašto? Čak i ne razmišljam o tome da bi došlo do estetičke stagnacije. Hollywood nikad nije bio u krizi, da se ne lažemo. Ja jako verujem Hollywoodu i koliko god se govorilo o krizi filma, to realno ne postoji. Uvijek ima sjajnih filmova. Možda samo naša recepcija i naša vera posustaje, ali je prošlo gore u toliko što se čitav način transferisanja produkcije gledalca znatno promenio. Znači, postoji jedna masa filmova koji uopšte nije mogao da nađe put u bioskopi. Bioskopi su u Americi uvijek zatvoreni i najveći poraz Hollywooda zapravo nije bio estetičke prirode, nego ekonomske. To je bio jedan potpuno generalni kolaps kad su veliki, moćni hollywoodski studiji morali da pređu na prikazivanje filmova na platformama. Znači, preko noći je nestao čitav jedan sistem ponašanja u kinematografiji. Ne u kinematografiji, nego u toj filmskoj i kulturi na svetu, u bogatim zemljama, kako vi rekoste. Hollywood je u jednom času morao da prosto negde anulirate svoje ekonomske gubitke. Došlo je do jedne panike koju oni sami priznaju, najveći američki producenti i filmski mogli to neskriveno kažu. I onda su prešli na jedan sistem koji po meni, kako da vam kažem, nema perspektivu. On ima u tehnološkom smislu, ali je to za film potpuni ćorsus, a to je jedan od prikazivanja filmova na platforma. I mislim da je tu došlo jednog velikog poraza, zato što su gledalci u izmicanju, možda je ta vrsta transfera masovnije u prilog većeg broja korisnika, ali je svakako film izgubio tu dimenziju koja ga čini filmom, a to je bioskop. Po meni, ja sam stvarno jako konzervativan i ne smatram da je film, ne samo u sociološkom smislu, nego zaista u fenomenološkom smislu, da je film izvan bioskopa uopšte moguć. Biorate u biblioteku, čitate knjige, to je individualistički čin, smeta vam svaki šum, ali meni nezamislivo da film gledate u kućnim uslovima sami, kad vam treba kolektivni doživljaj te dimenzije filmske slike. I mislim da Hollywood jako postaje svestan toga, odnosno od uvek je i bio, oni su progledali u toku pandemije. Mislim da i oni grade svoje strategije koje su nezavisne od svojih planova. Na kraju krajeva Hollywood i ove godine iznodrio, kao i prošlo, nekoliko fantastičnih filmova, ali mi se čini, recimo mi je žao što jedan film, ne znam razlog je zbog čega on nije bio dostupan beogradskoj publici na festu. To je jedan od dva jedina časna hollywoodska nominovana filma, to je Proces Čikaškoj sedmorici. Znači, Hollywood još uvijek snima snage, ima invencije, ima kapacitete, sve kolike, od kadrovskih do scenarističko-režijskih, da ne govorimo o novcu i o toj ekonomskoj moći, ali mi se čini da su malo ustuknuli i postali su kalkulativni, bojažljivi, oprezni. Male kinematografije imaju tu prednost što nemaju šta da izgube. Na uspeh. Za njih je u stvari uspeh najgora stvar koja može da im se desi, jer je negde odsustvo nekakvog financijskog dobitka, čitava ideja profitabilnosti ne postoji. I ako mi dozvolite, evo da zađem samo jednom malom digresijom u književni svet, moj najomiljeniji sajt za svetsku književnost zove se The Modern Novel. Moj radni dan rano ujutro počinje tim sajtom. To je jedan fantastičan sajt koji je, kad je izbila pandemija, postao jedan mali apel pre svega britanskom čitateljstvu, onda i svetu, da su najviše ugroženi mali izdavači, da treba da im pomognemo, jer su oni toliko hrabro britansko čitateljstvo i anglosaksonski svet oplenjivali sadržajima svih ostalih kontinenta. Toliko su rušili barijere jezika, trendovskog ponašanja u književnosti, autorstva, stilova, tema. I onda s te strane
fantastična reakcija je bilo da su se ljudi javljali i zaista želeli da podrže nešto što, što bi bilo tragično da nestane, jer je to apsolutni integralni deo naše kulture. Mislim da sličnu situaciju imamo u filmu, ali nećete verovati, mislim da je film otporniji nego izdavački sektor, govorimo naravno o svetu, a koliko je otporan, po svemu što pratim, kao čovek kom je po nekakvom senzibilitetu, globalna azijska scena najbliže i koju ja najviše volim na svetu, tamo kao da nije bilo krize filma, tamo su se događala čudesa. Veliki deo japanskih, azijskih velikana je radio svoj film, na kraju kreva i japanski Shion Sono ima novi film, na primjer, je od mojih favorita. Ali hoću da vam kažem, nije se svuda u svetu ravnomerno raspoređivala pandemijska kriza. Neki su izašli nedaleko od toga da nisu bili dodirnuti, ali su prihvatili to sparingovanje sa koronom. Dobro, u Kini se mnogo lakše sve to. Tako je. Smirilo nego u ostatku sveta. Južna Koreja, koja je imala najdrastičnije mere na Dalekom istoku, je imala fantastičnu prošlogodišnju produkciju. I to je jedan uzlaz, ne zaboravimo, to je Oskarovska zemlja. I ta uzlazna produkcija se po mnogim kritikama i po onih par filmova koji su bili dostupni zadržava na visokom nivou. Znači, ovo je jedna potpuno, dozvolite mi da to kažem, da nema parodički karakter, potpuno jedna dijalektička situacija. Jel? S jedne strane, svi strepimo da li će ono što volimo opstati u toj formi koju volimo. Ja mislim da nema bojazni. Ja lično nisam ljubitelj tih apokaliptičkih prizivanja. Ništa više nije isto, ne bih rekao. Miroljube, vas je podjednako uživanje slušati i kad pričate o filmu i kad pričate o književnosti. Jedna od mojih najlepših književnih tribina na kojima sam bila je kada ste vi pričali o Samu Shepardu i o njegovom romanu Ona iznutra. Znam da ste veliki ljubitelj izvesnog gospodina koji na neki specifičan način povezuje oba sveta, i film i književnost, pa čak i muziku. Nema takvih primjera ni kod nas, a Boga mi, ni u svetu previše. Ima ih nekolicina, a postoji jedna osoba koja se svakako izdvaja u tom, kako da kažem, u toj maloj bari puno divnih krokodila. To je naš nedavni slavljenik, 80-godišnji Bob Dylan, Nobelovac, božanstvo među muzičarima, među pesnicima i među herojima našeg doba. Kako vi posmatrate njegov uspeh, njegovu jedinstvenost i šta je taj, koji element je taj koji Boba Dylana apsolutno izdvaja od svih ostalih? Da ne bude previše teatralno i patetično, ja sam rastao uz Boba Dylana, zaista. Par njegovih albuma je promenilo moju recepciju, da ne kažem nešto mnogo dramatičnije, posle čega ću se stiriti. Kad se pojavio Highway 61 ili London Blonde, to su bili doživljaji mog života. Ja koji sam jako volao, to je jedan od mojih ikoničkih reditelja u istoriji filma, Sama Peckinpah. Nisam mogao da verujem da je Bob Dylan u Pat Garrettu i Billy Kidu je soundtrack napravio. I, znači, to su nekakvi krajnje lični momenti. Na kulturnoj sceni mislim da je jedan od najvećih živih umetnika zaista na svetu, upravo zbog te pluralnosti. I ono što ja najviše volim u kulturi je to pitanje klasifikatorstva. Mislim da je Bob Dylan, pa ne znam da li ima na prstima jedne ruke, da li je moguće pobrojati ljude koji su toliko značajni u raznim segmentima stvaralaštva, da ne odem u preveliku digresiju. Ja nikad nisam znao čemu da se više divim kod Pier Paola Pasolinija, njegovim filmovima ili njegovim knjigama, njegovoj poeziji. On je također bio genijalan pesnik. Čemu da se divim više kod Alena Robb-Grieja i Margaret Dirac, koji su bili genijalni filmski reditelji, što ovdašnja publika možda manje zna, a genijalni literarni stvaravci i zaista književne veličine. U tom smislu mislim da je Bob Dylan sukcesor, ajde možda je prepotentno to reći, nekakvih zaista renesansnih polihistorskih tradicija, da je čovek koji je zaista više dimenzionalan. On je zaista književna veličina. Možda sam ja gundjao zašto je Nobelov komitet toliko liberalan pa mu daje Nobelovu nagradu, ali je zaista to
potpuno adekvatno ispravan. Mislim da je Dylan ikona iz milion razloga i najmanje mi je bitan onaj koji ga identifikuje sa njegovim buntovništvom. Mislim da niko bolje od John Baez nije dokazao da to nije baš tako bilo uvek, jel? A nebitno, taj vitalizam i Bob Dylan je čovjek koji je bio adaptibilan na sve mene američke kulture. To je čovjek koji je otpratio čitav jedan paralelni univerzum. To je čovjek koji je bio do te mere uronjen u svetove, da je to čovjek koji je imao zaista šesto čuo za nekakav lični angažman unutar onoga što se dešavalo ne samo u Americi, mislim da on uopšte, da uopšte nije pitanje njegove ikoničnosti pripadanja američkoj kulturi ili kontrakulturi, kako god je ranije zvali. Meni je to akademsko pitanje i danas govoriti o Dylanu kao kontrakulturi, meni je to sumanuto, to je akademsko pitanje na najakademskijem nivou. Ono što je Dylan uradio, zaista je promenio jedan odnos prema kulturi, prema tome šta kultura treba da bude, prema tome šta treba da bude nekakva dominanta u toj kulturi i koliko zapravo bočni kulturalni tokovi mogu da budu i tekako relevantni. Dylan je integrisao čitav jedan spektar tema koje nisu bile na nekoj prevelikoj ceni. To je jedan fantastičan hibrid između političkog angažmana, između dubokog razumevanja ljudi i sveta, između ličnog primjera, davanja ličnog primjenja, između bio je meni jedan od retkih američkih umetnika, moram da budem jako kritičan, koji nema obeleži lične demagogije, gdje on je zaista živeo u skladu sa onim što je govorio, da ne kažem ružno propovedao, a pritom ja ne znam zašto se svi ustižu da kažu da je Dylan fantastičan muzičar. Znači, Dylan nije samo pesnik čiji su muziku izvode i vidio, on je fantastičan muzičar i čak ta njegova muzička pluralnost, ako pogledamo s kim je sve Dylan sarađivao, s kim je sve muzicirao, s kim je nastupao na koncertima, ko su mu bili sparing partneri u tome, to je stvarno potpuno fascinantno. Znači, 60 godina američke kulture je bez Dylana nezamislivo i ako bi trebalo da negde napravimo nekakav zaista vrednostni presek toga, mislim da je on ispratio sve što se događalo na toj sceni, bio je savremenik svih mogućih generacijskih pomaka, škola, pokreta, bio je miljenik ne samo muzičara, slikara, političara, koga sve ne. I mislim da je najzad fantastično što je Dylan ušao u akademsku aleju velikana. Ima jedan božanstven dijalog u Joyceovom portretu umetnika u mladosti, kada Steven Dedalus kaže svom sagovorniku, da li si svestan toga da Isus nije bio ono što jeste, a njegov oponent kaže, prvi mislim koji je toga bio svestan, ja sam Isus. Ova rečenica uopšte nije huliteljska koliko izgleda na prvi pogled. Ona samo govori o tome da oni ljudi u čijim govorimo ili koje uzimamo za nekakve idole imaju visoku svest o tome šta jesu, a šta nisu. Mislim da je Dylan jedan ljudi koji je zaista od prvog časa znao šta predstavlja, da to nikad nije zloupotrebio. Da li kod nas postoji neki pandan Bobu Dylanu? Ko bi bio srpski Bob Dylan? Ovo je najprovokativnije pitanje ove godine za mene u svim medijskim nastupama i čestitam vam na tome. Morat ću da budem užasno oportun i da ne povredim nekog, ne samo sa muzičke scene, nego inače našlo bi se par kandidata. Eto, tako da mudro diplomatski oportunišem ove vaše divne emisije. Lepo. Hvala vam mnogo na divnom i zanimljivom razgovoru. Evo, ja bih iskoristila za sam kraj da vas pitam koju knjigu biste preporučili mladim, srednjim i starijim gledateljima i gledaocima ove emisije koja vam je u posljednje vreme onako ostavila jak utisak? Jao, to je toliko mnogo knjiga. Znate, ja kad god bih se vratio s nekog putovanja, moja majka ima običaj da pita i kako je bilo. Ja kažem, ovo mi je omiljena zemlja. Ona kaže, pa tebi su sve omiljene. Znači, zaista je bilo nekoliko fantastičnih knjiga koje su se pojavile, ali fantastičnih knjiga koje su se pojavile od jeseni do danas. To je jako, jako teško pitanje, ali moram da kažem da mi je po zahvatu, po nekakvim dimenzijama iskakanja iz klasifikujućeg modela romana, najfascinantnije ipak u ogromnoj konkurenciji knjiga Antonija Skuratija koja se zove Sin veka,
M ili Sin veka, koji je prvi roman, fikcionalizovani roman koji je napisan u Mussoliniju. Ta knjiga od bezmalo 800 stranica je zapravo prvo uvođenje srpskog čitateljstva u Skuratija. U Hrvatskoj su objavljena dva njegova romana. Meni je on jedno od najoriginalnijih pojava na evropskoj književnoj sceni, na koji začudo Italijani imaju jedno od prioritetnih mesta, to je moje lično mišljenje. I taj roman zaista smatram epohalnim. On je dobio nagradu Strega pre dve godine, najugledniju italijansku književnu nagradu. I do te mere razorio nekakve postuleme žanra, biografskog odnosa prema književnosti, ideju klasičnog romana, ideju nelinearnosti, fragmentarizacijskog postupka, ideju autofikcije, ideju stilskog ponašanja u domenu modernog romana, da sam bio potpuno sluđen. A ja inače patim od ljubavi prema enormnom dugim i obimnim knjigama i ja bih da završim ovom rečenicom. Eto, to je jedna od knjiga koju volim. Geopoetika izdala Hasana Blasima, jednog genijalnog pisca, jednog vodećih arapskih pisaca sada. Klio izdao jednog genijalnog sirijskog pisca koji se zove Halid Halifa i mislim da imamo neka divna pomeranja. Naravno, ne treba nikad zaboraviti da se kao i film književnost stvara od Islanda do ognjene zemlje. Miroljube, mnogo vam hvala što otvarate nove horizonte za sve ljude koje to žele da čuju i vidu i vide. Ja sam zaista uživala. Hvala vam mnogo na ovim divnim rečima i pozdrav svim vašim gledalcima. Ovo je bio još jedan Nevermind. Vidimo se i čujemo neki drugi put. Doviđenja.